Danas ćemo prokomentarisati odbijanje žalbe koje je ova izborna lista podnela Višem sudu u Pirotu. Kao što znate, juče naša žalba je odbijena. Mi ne bismo zaista želeli da preterano ulazimo u odluku suda. Međutim, po nama ova žalba je samo dala legalitet, a ne i legitimitet ovim izborima. O čemu se ovde radi? Ovde se radi da je sud stvorio jednu praksu gde od sada pa nadalje u bilo kom izbornom ciklusu na biračkom mestu jasno stoji da broj listića koji nedostaje nije bitan za sam tok izbora. Tako da je član 45 po nama Zakona o izboru narodnih poslanika derogiran i ovde se stvara prostor da sutra bilo koja izborna komisija, bilo koji manjak glasačkih listića koji je zakonom propisan, može da bude ignorisan i da se da takvim izborima samo jednostavno ne legalitet, nego legitimitet. Da bi izbori bili priznati od svih učesnika u izbornom procesu, izbori moraju biti i legalni i legitimni. Odluka na koju se pozvao sud ne postoji u službenom glasniku Republike Srbije, evo mi imamo ovde službeni glasnik od 22. decembra, tako da je taj akt, pre svega akt internog tipa između službenog glasnika i Gradske izborne komisije. Predsednik Gradske izborne komisije taj dokument zaista nije dao na uvid, mi ga nemamo, a po zakonu o informacijama od javnog značaja dobit ćemo ga verovatno, ali kad prođe 15 dana ili možda ni tada. U tom dokumentu na koji se sud pozvao piše da je broj listića koji je odštampan manji za 200. Međutim, to nije u skladu sa onim što je Gradska izborna komisija potpisala. Materijal koji su oni preuzeli u Beogradu je 45.407, a broj listića je za 200 manji. Sud se ovde pozvao da mi nismo dostavili dovoljno dokaza da bi taj materijal mogao da se upotrebi za izbornu krađu. Međutim, ne znam zašto se očeka od jedne izborne liste da to čini, a do sada ni policija, niti tužilaštvo nisu dali nikakvo saopštenje, dakle, i oni nisu mogli da svoje kapacitete upotrebe da dokažu gde je zaista tih 200 listića. Zbog svega ovoga i mnogih drugih nepravilnosti o kojima ćemo se izjasniti, večeras na protestnom skupu u 18 časova ispred gradske uprave, mi smatramo da je neophodno da ovi izbori ne budu ne ponovljeni, već da budu poništeni. Ogroman je broj problema koji se javlja u samom procesu, funkcionerska kampanja, deljenje paketa, bugarski vozovi, prećenje, zvanje građana, uznemiravanje građana iz call centra jedne od stranaka koji su učestvovali u izbornom procesu, tako da smatramo da ovi izbori zaista nemaju legitimitet i da oni moraju da budu poništeni i ponovljeni. Šta očekujemo? Očekujemo poništavanje izbora, a zatim da se kompletno izborni uslovi redefinišu. Mi sada imamo biračke spiskove gde vidimo da su mrtva lica glasala. Dakle, ljudi neumitno svedoče da je to tako. Dobili smo informacije da su deljeni paketi na neki sumnjiv način preko drugih organizacija i javnih preduzeća, da su javna preduzeća vršila funkcionersku kampanju i da je sve to uticalo da ovi izbori budu kompletno nelegitimni. Dakle, večeras u 18 časova ispred gradske uprave mi organizujemo mirni protest, zaista na jedan miran, demokratski, dostojanstven, građanski način želimo da kažemo da ovi izbori nemaju legitimitet, da moraju da budu ponovljeni. Mi pozivamo sve građane koji se sa nama slažu da izađu večeras u 18 časova ispred gradske uprave i da nam daju podršku.